sajam je sad ove godine zaista ima dosta ljudi, ne izlažemo prvi put, već učesnici smo od prvog drugog sajma, nije bilo zbog korone dve godine, nije bilo, evo ove godine, zadovoljni smo, ima dosta ljudi, prode ide dobro, hvale nas, kažu da je kvalitetna, vraćaju se ljudi, kupuju kod nas, mi smo zadovoljni. Kakav je kvalitet peglane ove godine, malo je vreme, nije pogoda malo. Nije bilo vreme, međutim imamo i malo neku komoru, onda je ona nam pomogne, tako da smo uspjeli da je sačuvamo da bude vrhunska. Peglanu pravimo po nekoj našoj recepturi 70-80% kozijeg i 20% goveđeg mesa. Izvolite, probajte, uverite se da nam date ocenu. I za cenu da pitam koliko je ove godine. Pa cenu, evo, ja sam rekao 4000 dinara da bude, nisam hteo da podižem i tako. Sad ne znam, drugi proizvođači, pokušali smo da se dogovorimo,